slabo, ja nosim cegere, ali ovaj ceger mi je drag jer sam ga uzeo u nekom kultnom mestu za muziku. Salford klub u Manchesteru, to je jedan spot Smitha, ali ovo nije muzička emisija. U cegeru se nosi sve, i ja ga nosim ovaj, i u njemu sve, a nosi se i hleb. A ako nema hleb, onda imam ovaj, knjigu o hlebu, i to fantastičnu knjigu o hlebu koju sam čitao ovaj, poslednjih dana. Moram da kažem da sam, da bi uvek ogladneo, tako da, kad bi je čitao, knjigu je napisao moj dragi prijatelj, veliki glumac, veliki čovjek, Ulix Fehmiu. Ovaj, i knjiga je, da uslovno kažemo, o hlebu, recepti za pravljanje hleba, ali ja ću je pokazivati, tu i damo ovaj, mnogo više o životu, ali naravno to zato za one koji ne znaju da peku, pa onako čitaju samo one stvari o životu tvom i o tom, kako se zove, o pekari koja je promenila i tvoj život, život svih vas i naravno došla do raznih lista. Zdravo, izuzetno mi je čast da te vidim. Evo ga. Dragi moj Branko, ne, meni je znači, prvo hvala ti na uvodu, na predstavljanju knjige, ali naravno mi s vremena na vreme sedimo, pijemo kafu, razgovaramo. Ja već godinama pratim ono što ti pišeš, ali meni je prosto, znači ja sam te sad gledao kao gledalac koji radi sad ovaj jedan ipak drugačiji posao, razumeš, i kao, ajde u stvari kao kolega glumac, jel? Znači obavljamo posao pred kamerama i kako ti, kako ovo radiš. Jel sam negdje na biro, jel sam ispekao? Ne, ispekao si, znači meni je bilo super, razumeš, ono, da, ne znam, baš mi je bilo milo da te gledam, eto, to čim sam ja osetio da nešto, a da nisam to sad pokušao na bilo koji način da racionalizujem, nego mi je samo bilo lepo dok te gledam i slušam, onda je to valjda, to je zadatak svih nas, da tako spontano uradimo da onom nešto, onaj preko puta nešto mu se desi, nešto oseti, a ja jesam dok sam te gledao i slušao. E, hvala, kao ja bi sad uzvratio, ali uzvratit ću ti stvarno lepi reči, ja nikad nisam spremio uvod za ovaj podcast, a te bi sam spremio, ovaj, nisam ga učio u stepenice, ali ovaj, nisam ni šio ceger, ovaj, ipak sam ga spremio kako treba. A rekao si isto, jel, znači ceger, ne sme slučajno da izgubiš i kući da se vratiš bez njega. Naravno, to bi, ovaj, verovatno spavao kod tebe u Njujorku već od sledeće nedelje, ako izgubim ceger. Ovaj, još jednom, hleb. Ovo je, sad neko pitanje, pošto idemo se, ići ćemo kroz vremena, cik-cak, napred-nazad, ali negde u jednom delu ima rečenica, kaže, ti si našao vezu između pečenja hleba i pozorišta. Da, mislim, ja sam se trudio, izvini, ja sam se trudio da nađem, razumeš, vezu između pečenja hleba i pozorišta i ja želim da verujem da, u stvari ne samo pozorišta, nego bilo koje vrste nekog znači unutarnjeg kreativnog života, koje naravno moja prva referenca će biti pozorište i gluma, ali pretpostavljam da sam se bavio nekom drugom umetnošću, a završio kao neko ko pravi hleb i od toga živi, da bi pokušavao da nađem vezu između pravljenja hleba i, ne znam, slikarstva i književnosti. Da, ne, znači, ta knjiga koja je izašla prošlog oktobra, se desila kao i razne neke stvari, kako život već to namesti, znači potpuno slučajno, ne potpuno slučajno, ali dobrim delom i lakoća kojom je ona postala moguća je bila dobrim delom slučajna, kao i razne neke stvari koje i ja o tome pokušavam da nekako malo dotaknem kroz tu knjigu, a da u stvari da razne stvari u životu koje nam se dešavaju potpuno slučajno i da one imaju smisla tek kad prođe neko određeno vreme i kad onda, znači, pogledaš u retrovizor i shvatiš da razni neki
da razni neki događaji u tvom životu su možda baš vodile ka nekom trenutku o kome ti ne možeš da sanjaš. Eto, i mene da je neko pitao kad sam želeo da, kad sam sanjao da ću biti glumac i da ću se profesionalno baviti tim poslom, da ću u stvari dobar deo svog života provesti u pokušaju da napravim najbolji mogući hleb, ja bih rekao, čekaj, o čemu pričaš, kog pekar, kakav pekar, o čemu se radi. Ali da, tako je i ova, znači u kontekstu svih tih događaja u mom životu koji je bio pun tih nekih različitih krivina i ta knjiga koju si ti pomenuo, ona je još jedan rezultat tih nekih čudnih stvari koje čini naše živote nepredvidivim. Knjiga je slojevita, neću sad da s idiotskim metaforom kao hleb, kora, ovo ono, ali zaista je slojevita, pa ću ja da idem kroz te slove ili makar da pokušam. Ono gluma i da završim sa glumom i pecima ima u jednom momentu kad ti prodaješ, ja sad ne znam, dozvoli mi da grešim u nekim stvarima, ali da ti kažeš da osjećaš veću tremu ono dok prodaješ nego pred glumcima. Ono, da. Da, ne, to je sad... ta trema je vezana za period kad sam... Znači, da izgovorim nešto prosto o tim našim... O našim počecima, jer znači ja tu našu pekaru u Njujorku i našu pekaru koja se nalazi u Massachusettsu, u Hyannisu, koje je malo mesto na Cape Codu, koje je poluostrvo kod Bostona, imam sa svojim drugovima iz Beograda, s kojima sam odrastao, s kojim sam išao u osnovnu školu, srednju školu. Znači, poznajem ih gotovo koliko znam za sebe. Drugovi o kojima govorim, znači, Branislav Stamenković, moj drug Bane, koga sam upoznao drugog dana prvog razreda osnovne škole. Znači, ja danas imam 55 godina, tad smo jedva napunili 7, znači znam ga koliko, šta je to, 48 godina, jel? Znači, stvarno koliko znam sebe, sebe samog, našeg drugog druga, znači, druga i partnera, smo upoznali par godina kasnije, takođe, mi smo svi išli u osnovnu školu Jelena Ćetković na Zvezdari, na Lionu, on je bio par godina od nas, on se zove Vojin Vujošević, trećeg druga smo upoznali koji je kriv, usput rečeno, za sve nas i zbog njega smo završili i živimo od hleba koji pravimo. Smo upoznali u srednjoj školi, u šestoj muškoj, tada šestoj muškoj Beogradskoj gimnaziji, Igora Ivanovića. Znači, to su sve moji drugovi, partneri, bivši i sadašnji. Baneto, stari brat Toma, je takođe išao u sve te iste škole. I naš partner Teofil Zurovac, koji je iz Prijedora Bosne, koga smo upoznali u Njujorku kad smo tih ranih, kasnih 80-ih, ranih 90-ih krenuli da nekako pristižemo u talasima u Ameriku, smo upoznali u Njujorku u nekoj svojoj 20. godini, ali kao i njega da znači onog trenutka kad smo se ugledali, to je bilo kao da smo, ne znam, rođeni i odrasli zajedno. Ja sam, kad su oni kretali, znači, kao što sam rekao, za sve je kriv Igor, koji je bio prosto glava i modus operandi te pekare koja je tada krenula da nastaje. Ja sam još uvijek bio u Beogradu, igrao, znači, završavao svoje studije, završavao akademiju, već sam igrao po svim beogradskim pozorištima, kad je on negde... Znači, kasne 91. rane 92. odlučio da bi pokušao da okupi svoje drugove i da krene sa tom pekarom na tom Cape Codu i onda je naravno pokušavao da skupi novac svojih drugara, kontaktirao i mene, ja sam Bekima zamolio za neku sitnu kintu, Beki mi je dao nešto koliko je njima u tom trenutku bilo potrebno, ja sam im to poslao i bez ikakve želje, misli, namere, postao deo tog posla koji su oni, znači, te jeseni, zime 91. i ranog proleća 92. pokušavali da pokrenu. I ja o tome pišem u toj knjizi,
Ja, znači, 91. na 92. igram pozorišnu sezonu u Beogradskom dramskom i dobijam ulogu u predstavi Zapali me Lenforda Wilsona u režiji Alise Stojanović, gde će mi partnerka biti Snežana Bogdanović, za koju sam odlučio da će mi biti žena pre nego što sam još te upoznao. Ona to nije znala, ja kad sam došao da radim, znači kad sam pristao na tu ulogu pre nego što sam i pročitao materijal, ja sam znao da ću učestvovati u toj, u tom projektu zato što Snežana igra glavnu ulogu u toj predstavi. Znači, taj period, znači dok ja igram predstavu tu Zapali me, koja je tada u Beogradu bila bez ikakve lažne skromnosti najveći pozorišni hit, u tom istom trenutku moji drugari kreću tu pekaru u Americi. Tako da, a moj odnos sa Snežanom takođe kreće i to što sam ja, znači, rekao da će se desiti, naravno, obistinit će se nešto godina kasnije, ali ja krećem da radim na tome da, znači, da Snežana bude moja i ničija više. Dakle, ta 91. 92. je itekako značajna godina u mom i našim životima. Značajna je u knjizi, pa ću ja da ostanem u njoj, iako uvijek volim da pobegnemo. Negde, kad si pričao Peciju, pa onaj jutarnji ili noćni burek, ali posle noćnog provoda u 3 sata, spominje se isto u knjizi, ali počinje neke druge stvari da se dešavaju noću, pa sad idemo na te mračne, kada mama tvoja Branka kaže da te traži vojna policija. Ti igraš u svim pozorištima, ali što ne bi, brate, otišao malo i u armiju. Malo i u armiju. U epizodu negde Nikita Milivojević, s kojim si radio tada u pozorištu, kad se vratim na te mračne godine, potpuno Bertolučijevski lik jednog bračnog para u pozorištnom životu vašeg pozorišta tadašnjeg. Da, ne, ja, znači ja u tom, kad sam govorio o tom kontekstu zbog čega, da, i to ti nisam rekao, znači ta Bekimova teorija da je neko u stvari, da sam ja dobio poziv za vojsku da bi se ta predstava ugasila, to će se na kraju uspostaviti kao tačno. Da, što je bilo, znači nama je stvarno to svima bilo neverovatno i to je period, znači kad na toj nekoj oglasnoj tabli će se pojavljati, ono, znači ja dođem u pozorište, a tamo je neko zakačio, ono, dokle će šiptari da nam, ne znam, ono, kaljaju scenu i tako dalje. A u tom trenutku, da, taj, znači ja sam to htio, ja sam, to o čemu si me pitao, ja sam to hteo da stavim u knjigu, zato što je gospodin koji je tada bio tehnički direktor dolazio na posao, znači kao da se izvadio Donald Sutherlanda iz Bertolučijevog 20. veka, znači obučen u crno, znači bio bi mi simpatični da je dolazio u nekoj vojnoj uniformi, ja razumeš, makar bi bilo kao u redu je, znak je jasan. Ne, on je dolazio u crno, obučen od glave do pete, kao Donald Sutherland u 20. veku. Ja sam to, znači, napisao i stavio u knjigu, vezano za taj period kad se to pojavljivalo na toj tabli, kad je to bilo da su neki hteli da se ta predstava skine, kad šiptari dokače više da nam prljaju scene. Ja onda u jednom trenutku, znači u jednom od zadnjih, finalnih ruku, ja krenem da se pitam da li je to moje sećanje tačno, jer tome ima već 30 godina, ja razumeš. Ja razgovaram sa Snežanom i nešto i ona i ja, prosto nismo bili 100% sigurni, jer kad nešto napišeš, gotovo, moraš da stojiš iza toga, inače spadaš u neku drugu vrstu pisca i ja to skinem. I onda izađe tvoj razgovor sa Nikitom.
I znači, ne samo da je to bilo tako, nego ja sam potpuno zaboravio da sam ja u Nikitinom komadu Sedmorica protiv tebe, smo se, jer igram jednog takvog, znači smo se dogovorili da je moj kostim bio inspirisan tim našim tehničkim direktorom. Ja tu knjigu nisam stavio, ali to je... Ja sam nažalost, tu da ispravim. Da, bilo tako. Crna uniforma Bertolučijeva 20. veka, ali čini mi se i 21. Elem, da, igramo tu predstavu, ona je najveći hit u Beogradu, moji drugovi se spremaju da otvore tu pekaru, a ja sam jedno veče u Jugoslovenskom dramskom igram predstavu koja se zvala Razbojnici i Branka dolazi u salon Jugoslovenskog dramskog i kaže ne vraćaj se kući večeras, bila je vojna policija i tražila te. Ja? Znači, to je već proleće 92. I ja, znači, ne vraćam se kući, prolazim, nekako sam uspeo da prespavam kod jednog druga, pa kod drugog druga i preko Skoplja, jer je tog proleća 92. Veza između Makedonije i Srbije, Crne Gore ili šta god je već tada bilo, znači bila je otvorena, ja preko Skoplja letim za Cirih i stižem do Njujorka. Iz Njujorka prelazim, dolazim znači na taj Cape Cod. Znači ja sam do tada, pošto su mi svi drugovi, kao što sam već rekao, u raznim fazama, svako iz svojih razloga, otišli, znači nalazili se uglavnom u Njujorku, ja sam flertovao sa idejom o mogućem, znači o potencijalnom odlasku, ali mi se apsolutno nije išlo. Da, da. Jel? Znači jedna je, imao sam sebi sam, ne znam kako mlad to čovek zna da bude ne suviše mudar, znači bilo je dva razloga zbog koje sam ja rekao da neću otići iz Beograda. Jedna je bila da dobijem glavnu ulogu u nekom filmu, druga je bila da radim bilo šta sa Snežanom Bogdanović. Mm. Znači, desila se ova druga, ja odlučim da ostanem, zato što smo tu predstavu zapali, me krenuli da radimo jesen 91. Znači, zahuktava se lagano, ali nije baš sve još otišlo do vraga. Ja ostajem tu, među vremenu se znači, granice zatvaraju od 16 do 66 ili kako god već to da je bilo, ne sme, znači, muškarci u toj dobi ne smeju da napuštaju zemlju. Ja sam kao, baš me briga, igram predstavu i sve će bude okej. Okay. Zaljubljen sam, bit će sve u redu. Gubio si glavu. Da. Stiže taj poziv, ja završavam u Njujorku. Ne ostaje mi se u Njujorku, ali tu sam rekao, nije mi se odlazilo iz Beograda, ne znam kad ću Snežanu ponovo da vidim. A ta predstava Zapali me je takođe bila specifična po još jednoj stvari. To je u stvari prva neka vrsta koprodukcije privatnog producentstva i gradskog ili državnog pozorišta koje je osmislila Snežanina najbolja drugarica tada i moja jako dobra prijateljica, kasnije Milena Trobozić-Garfield. Znači, to je bila predstava koja je imala veliku gledanost i onda je producent te predstave, Dejan Vražalić, u stvari sve uradio da a Beki mi je u tom trenutku rekao, znači, što je nama svima bilo potpuno van pameti, možda su te pozvali, možda si dobio taj poziv u vojsku zato što je nekome stalo da se ta predstava više ne igra. Mi smo kao, znači, no. Iako je bio i tada, kao i danas, znači, još uvijek se vrtimo u krug, veoma jak anti-američki sentiment i znači igrati sad jedan relativno lagan brodvejski komad, a to je taj Lanford Wilson Burn This ili Zapali me, a znači, Zapali me smo postavili u Beogradskom dramskom, to je u stvari bila treća inkarnacija tog projekta, znači izašao je na Broadwayu, na West Endu i mi smo izašli ovde sa tom predstavom tada. John Malković je igrao glavnog tog Dasu, a to što je Snežana igrala, sjajna glumica koja se zove John Allen. Znači, Beki mi izgovori tu rečenicu, što nama apsolutno nije, rekao, nije nam se učinilo da to ima
puno smisla, bez obzira što, znači, igrati američki komad u tom trenutku nije bilo suviše popularno. A, u svakom slučaju, Dejan Vražalić, producent, pošto mu je stalo da ta predstava ostane da živi, a uloga koju sam ja igrao u toj predstavi je verovatno jedna od najboljih uloga koje sam ikad odigrao, jedna od prvih i jedna od najboljih u pozorištu sigurno, nije hteo da ta predstava ide dalje bez mene, naravno da su je mogli zameniti, ali on se potrudio, i, jer glumci su po onom zakonu neka zadnja linija fronta koja biva pozvana, da. Oni idu da zabavljaju trupe, jel? Ne idu prve redove, tako da to činjenica da sam ja bio pozvan, znači da sam, jel? Došlo je do zabavljana. Nije još. Onda će Goran Marković da napravi turneju i da objasni kako to u stvari glumci bi mi trebali da radimo, ali znači činjenica da sam ja bio pozvan je bilo apsolutno inicirano. Da. Od negde. U svakom slučaju Dejan Vražalić dobija potvrdu da ja mogu da se vratim i da me neće znači mobilisati i po tom zakonu, znači ništa nezakonito, i ja jedva dočekam da mogu, znači da se vratim i predstavi i Snežani i Beogradu, iako je već jasno da će sve ide do vraga, i ja se vratim. A ti tad svi odlaze, ti se... Da, ja se vraćam verovatno na jednom od poslednjih JAT-ovih letova direktnih iz Njujorka za Beograd. Sećam se potpuno praznog JAT-ovog aviona, razumeš da je, jel, ako je bilo, ne znam, 10 putnika. Stižem i... Ali tebe sad stvarno, ja ću ti sve ispričam. Sve me zanima, koliko imamo, ovo je celovečernji program. Je, kako bi rekao, ovo je samo jedna epizoda, razumiješ, može to, da ode na ovo. U svakom slučaju, ja slećem, u međuvremenu je mene vojna policija tražila još par puta i čak i civilna policija, i dobio sam, jer ja sam gore na Zvezdari, da se javim u policijsku stanicu Milana Rakića između 7 uveče i 7 ujutro. Sad to je onako malo jedno čudan vremenski tajming da se javiš, ja? Da. Znali smo o čemu se radi. Došao sam u policijsku stanicu pravo sa aerodroma, znači nisam čekao naravno 7 uveče, nego sam otišao, ne znam, u 10-11 ujutro. Oni su me uredno spakovali u maricu, rekli tebe traži vojna policija, odveli me u kasarnu na Zvezdaru i ostavili me tamo. I onda sam se ja našao sam samcat u kasarni na Zvezdari i razmišljam, Bože gospode, koji si ti kretan, znači pre 10 sati manje ili više si bio u Njujorku, a sad se nalaziš u kasarni Jugoslovenske narodne armije, sam, pametno, znači da pametnije ne može da bude, dolazi jedan od nižih oficira, kreni sa mnom, uvodi me u kancelariju gde je puna dima i gde sede, razumeš, razni neki oficire, od kojih jedan istog trenutka kreće veoma glasno, jel, da govori u tom smislu, ti si dezerter, gde si bio, pobegao si, ja sve vreme pokušavam da izvadim taj papir, na kraju ga izvadim nekako, on kaže, šta ovo, izvadi svoju fioku, kaže, ovo, neko ko je ovo napisao će da, ovo je ilegalan dokument, taj će da odgovara, iscepa ga u param parčad, ovom nekom kaže, idi, donesi mu uniformu, prvim kamionom ide u Bosnu. Ja sad ne razumeš, ono, čitav život mi prolazi kroz glavu i gde sam bio i gde mogu da budem, a gde ne želim nikako da završim. Međutim, ti kamioni za Bosnu su otišli, ovaj se vrati i kaže, druže, znači, to je to. Ali ipak je, znači, ipak je taj dokument kojim sam ja ne oslobođen, ali znači na mene još nije bio red, a bio jedan validan i dokument po zakonu. Taj oficir je rekao da će se oni žaliti na tu odluku, ali sam ja ipak tog dana iz te kasarne izašao.
I onda su mi se javili dve nedelje kasnije da sam u redu i da mogu da nastavim da igram predstav. I tako je to bilo sve do leta 93. kad sam dobio nov poziv za neku... Hoćete? Da, žele me u podeli. Znači, za neku vežbu, ja sam se tog leta spakovao i otišao to puta preko Budimpešte. Završio na Cape Codu kod svojih drugova koji su umeđu vremenu krenuli tu našu pekaru. Pekara je, znači, kad sam ja stigao, već postojala i to je verovatno jedna od najtežih odluka u mom životu kad sam ja... Jer, znači, nisam ni tada čak otišao sa definitivnom odlukom da... Češ ostati tamo. Da ću ostati, ali, znači, ta tišina tog života na tom Cape Codu mi je pomogla i taj mir i ljubaznost i ljubav mojih drugova kojima je sačekala tamo. Ipak je prošlo dva meseca da jedan oseti da u stvari život može da bude ponovo, ne znam, jednostavan i normalan. I učinilo da sam ja, znači, podigao telefon, okrenuo Jovana Ćirilova, upravnika Jugoslovensko-dramskog u tom trenutku, Borku Pavićević u Beogradskom dramskom i Mucija Draškića u ateljevu 212, znači u čim sam pozorištima imao predstave na repertoaru u kojima sam igrao i rekao, ja se ne vraćam. Jedna od najtežih odluka koju sam morao da donesem. Zanimljivo mi je kako se zove nekoliko tih stranih faktora u knjizi, ali velikih gasoliko, ne mogu kažem recenzenata, ali jesu na neki način, tako, spominju taj imigrantski moment. I ja sad treba da razložim u tri pitanja, ne da mi je neko dao zadatak, nego imam tri različita pitanja koja su iz imigrantskog života. Ti si tu negde i sad stao na nultoj tački kada razmišljaš o toj tišini, ali imam razna pitanja. Jedno pitanje kad dolazi, ispravi me novinarka Boston Globa, vi nemate papire. Tako je. Ona dođe da pravi reportažu, je tako? Tako. E sad ja, znači, da bi se vratili na tu priču, samo da kažem par reči o hlebu, jel? Znači, koji mi pravimo. Naravno, ja ću sve ovo što ću sad izgovoriti, ja sam to učio godinama i u stvari negde krenuo da razumevam istoriju pravljenja hleba u rikverc, jel? Jer niko od nas, kao i ti moji drugovi koji su sve to krenuli, ništa o tome nismo znali. Epa. Znači, Amerika, kao što znamo, za razliku od Evrope, nema, ona je mlada zemlja i samim tim stvarno nema nikakvu tradiciju kvalitetne hrane, jel? Šta vezuješ, ja kad bi ti rekao šta vezuješ, kad bi ti ja rekao Amerika hrana, ti bi mi rekao McDonald's, Kentucky Fried Chicken, Starbucks, znači sve nešto što je masovno i užasno brzo. Što je manje ili više, nije netačna asocijacija, ona je tačna. Kao i sve ostalo što dođe do Amerike sa strane, prvo dođe do obala, jel? Ili istočne ili zapadne obale. Tako da je i, znači, ta vrsta pekarstva koja u Americi do tada nije postojala, Amerika ulazi u neku radoznalu fazu i u pokušaj da probudi sebe i Ameriku kreće da zanima odakle njena hrana dolazi negde sredinom 80-ih i u drugoj polovini 80-ih. U tom trenutku kreću da se pojavljuju i te pekare po prvi put i na istočnoj, znači uglavnom New York kao centar i Los Angeles kao jedan od glavnih centara na zapadnoj obali. A o kakvim se pekarama radi? Znači, radi se o pekarama koje su tradicionalno evropske, uglavnom francuske. Pa ime vam je evropske. Da, ona je, znači, naša pekara se zove Hleb iz Avignona. Iako niko od nas, ama niko od nas nije Francuz, ali, znači, način kojim se taj hleb pravi je ukorenjen u tradicionalnoj... u tradicionalnom francuskom, a samim tim onda evropskom pekarstvu. Šta sa to znači? U što kraćim crtama? Znači, način na koji se hleb pravio zadnjih par hiljada godina se vrlo malo promenio. Do
pojave komercijalnog kvasca, ja ne znam da li je to, na primjer, neki 17. 18. vek, jel? Znači, šta znači pravio na isti način? Znači, pomešaš brašno i vodu, ubaciš malo soli i smućkaš to, nekako ispečeš i to liči na neki hleb. Još su stari Jevreji, ali znači govorim pre BC, jel, pre Hrista, su tu neku smesu koju su pomešali i koju, znači, tog dana nisu završili, od nje napravili hleb, ona je ostala tamo u nekoj čini da stoji. Sutradan su je uzeli i pomešali sad sa novom smesom od koju su pokušali napraviti hleb i odjednom su shvatili da taj hleb, taj novi i drugačiji hleb koji su napravili, da je imao više ukusa, da je bio malo vazdušastiji. Znači, govorimo o mešavini vode i brašna, koja onog trenutka kad se voda i brašno spoje u jednu masu, proces prirodne fermentacije kreće, koja je prisutna, rekao, znači, u različitim delovima hrane ili pića koje konzumiramo, od sira mladog ili starog do turšije koje će biti u špajzu, do vina, jogurta. Znači, isti je princip fermentiranja znači hrane do određenog nivoa naše, kako bih to rekao, znači našeg dopadanja tog nečeg što pokušavamo da napravimo. I tako se, znači, tako se hleb pravio, znači ta smesa vode i brašna koja fermentira i o kojoj stalno moraš da vodiš računa, ovde se zove maja, mi to u Americi zovemo starter, a u Francuskoj je to levain. Znači, ta prirodna smesa, znači, ti u stvari krećeš da uzgajaš divlje kvasce. Koji su, znači, jer kvasci žive u vazduhu, ima ih na našim rukama, ima ga u samom brašnu, a to su, jel, žive ćelije koje kreću da razgrađuju brašno kao takvo. I nus proizvod toga je, znači, su jednostavni šećeri i alkohol. Jel? Ta vrsta, taj proces je veoma dugotrajan. Čovek mora potpuno da mu se posveti da bi ga kontrolisao na pravi način. Sa pojavom komercijalnog kvasca, jer, znači, u kilogramu tog divlje kvasca o kome ja govorim ima par stotina hiljada tih ćelija, u gramu komercijalnog kvasca ima par miliona. Znači, narastanje hleba kad se pravi sa komercijalnim kvascem je neuporedivo brže, lakše, predvidivije. Jer, ja gde sam otišao ove, znači, rikverc, a sa divljim kvascima čitav je proces mnogo sporiji, taj proces je pod uticajem raznih nekih spoljnih faktora i, znači, pekari, prvenstveno u Francuskoj u tom trenutku, naravno, taj komercijalni kvasac im u tom trenutku spašava život. Zato što odjedan put ja kao pekar mogu da proizvedem mnogo više hleba za mnogo manje vreme, taj hleb će da naraste, bit će lakši i veoma brzo taj hleb postaje hleb koji je profitabilan, s obzirom da je beo i lagan, on postaje simbol neke više klase i metod i pekare koji su se bavili, znači, ovom praistorijskom vrstom pekarstva, gotovo da ih sve uništava. U Francuskoj ih je ostalo možda, ne znam, šaka u celoj zemlji. Jedna od njih je
čuvena pekara koja se nalazi u Parizu na ulici Cherche-Midi, koja se zove, u stvari, prezime te porodice Poalan. Znači, još 30. godina, znači, deda Poalan ne pristaje, znači, da upotrebljava komercijalan kvasac, podržava neke lokalne umetnike koji nemaju šta da jedu, uključujući mladog Salvadora Dalija, koji mu donose slike, a on im daje hleb. Njegov sin, Lionel Poalan, preuzima posao, ali pošto je bio užasno sposoban, znači sjajan pekar, ali takođe sjajan i biznismen, odjedanput to što on radi, taj njegov hleb kreće da bude serviran u svakom restoranu u Parizu koji drži do sebe. Vrlo brzo, znači on pravi te ogromne velike hlebove koji nemaju to komercijalno kvasca, koji mogu da budu po 10 dana sveži. I znači njegovi, on kreće te hlebove da šalje avionom u Japan, New York, Tokio. I jedno od prvih pekara te vrste otvara čovek u New Yorku koji se zove Eli Zeibar, a moj drug Igor. E, tad, ti ideš da otkriješ tajnu. Dobro sam stigao dotle. Taj moj drug Igor postaje jedan od prvih vozača za tu novu pekaru. Znači, Igor prepoznaje, znači, gde je Igorov dar, da on kao dečko od 20 i nešto godina prepoznaje u tom hlebu nešto drugačije, znači, a pritom svedoči eksplozi posla u pozitivnom smislu, znači, tog čoveka koji se zove Eli Zeibar, koji je inače jedan od Civonova jedna od najčuvenijih jevrejskih porodica, piljarskih porodica u Njujorku. Igor dobija, znači, ideju, shvata da nema ničeg sličnog, ni severno od Njujorka, ni južno od Njujorka, i on odlučuje da mi probamo, to je da on napravi nešto slično. I znači, rekao, pošto ničeg sličnog nije bilo, a taj hleb je stvarno fantastičan u svojoj jednostavnosti, znači, mi u toj inicijalnoj fazi stvarno nismo imali nikakvih problema, imali smo mnogo sreće, naravno imali smo, rekao, tu sreću da je Igor prepoznao tako nešto specifično, a svako od nas je prepoznao, takođe nam se učinilo da u tome postoji nešto uzbudljivo, a onda smo sve ovo, o čemu sam ja sad govorio, suviše dugo, znači, čitali i učili o tome godinama unazad. A ono što bi rekli komičari, umeš da je potegneš. Da je slikni. Ovde sam krenuo da... Ali izgubio sam pitanje koje je u stvari bilo izazvano tvojom pričom kad su se našli pre neki dan razlog da napišeš ovu knjigu, a vezan je za migraciju, za sve ono da ja ne bi dužio. Iskustvo, ali da ne pričam sad o emigraciji, knjiga. Znači, posle svih tih, ja u jednom trenutku se nalazim, znači, ovo je sad neka druga, već sledeća neka faza našeg američkog života, gde se Snežana i ja smo već lagano krenuli da se vraćamo u Beograd, i ne samo u Beograd, Sarajevo, Zagreb, da se bavimo našom primarnom profesijom, ili ja kažem našom, da se vratimo našoj prvoj ljubavi. I kako je mene, kako sam odlučio da nema razloga da se plašim, da se pozabavim malo i produkcijom, i onda kako sam krenuo da prosto da se edukujem u tom smislu kako funkcioniše filmska produkcija ovde pa i u Evropi, našao sam se na nekom workshopu gde sam bio sa projektom koji sam u tom trenutku pokušavao da isfinansiram, i onda bi me ljudi pitali, aha, čekaj, odakle si ti, a ti si iz Beograda, gde živiš, živiš u Njujorku, a šta si ti producent, a ne, nisi producent, ti si u stvari glumac, a pekar si. O čemu se, razumeš, tu radi? Onda bi ja ispričao tu našu priču u par rečenica, i ne jednom sam čuo,
E, vidi, super ti ovaj film koji, za koji pokušavaš da nađeš novac, ali ti bi jednog dana trebao da napraviš film o toj vašoj priči. Meni je to tu negde ostalo, ali nikad, prosto nikad nisam mislio da... Nije to u meni sazrelo. Onda je izašla jedna fantastična knjiga o hlebu, jer do skoro dobrih knjiga o hlebu stvarno nije bilo. Onda je izašla jedna fantastična. I meni je samo, ja samo sam izgovorio rečenicu, jel dobro, zašto možda ne bi napisali knjigu o hlebu? Desilo se da jedna od devojaka koja je radila kod nas imala prijatelja u verovatno najvećoj izdavačkoj kući na svetu, koja je naš izdavač, koja se zove Penguin Random House, i pitala me da li bi ja voleo da mi ona zakaže sastanak. Ja sam rekao, naravno, kako da ne, bez ikakvih nekih ozbiljnih ambicija. Otišli smo, ta naša drugarica Rozela, Bane i ja, i mislili smo da ćemo, jer to je znači kao kad bi sad producent išao u Paramount Pictures, jel? Znači, ideš, ako želiš da snimiš film, ideš sad u najveći studio na svetu, ili tako je Penguin za vašta. Obično se nađeš, očekivali smo nekog, ono, entry level interna, jel? Jer mi smo u tom smislu stvarno niko i ništa, a onda smo završili u kancelariji žene koje, ono, glava njihovog departmenta, znači, Pingvinovog departmenta za food books, koja je igrom slučaja sa Cape Cada, znači sa tog poluostrva gde smo mi... Nulte tačke. Ona je odatle sa nulte tačke, znači ona je znala, znači mi smo ušli tamo, ona je sve znala o nama, znala je kad smo tu prvu malu pekaru otvorili, znači to nije bio pitch, ja ništa nisam, prosto je to bio jedan razgovor, i to je bilo to. I tako je, rekao, tako se desila ta knjiga. Naravno, meni je bilo najbitnije da ispričam tu našu priču, a njima je, jer to je klasičan cookbook, jel? A njima je bilo zanimljivo da imaju jedan cookbook koji je malo različit. Ali ne, mi u tom smislu, znači, stvarno pravimo taj hleb koji se služi u najboljim restoranima u Njujorku, samim tim najboljim restoranima na svetu. Znači, to nam daje neku vrstu satisfakcije, a to se slučajno dešava u trenutku kada je antiimigrantski i prosto sentiment u Americi užasno prisutan. Mi smo emigranti koji su otišli od negde i došli u neku drugu sredinu i krenuli svoj život, koji sigurno nije bio ni malo lak. 99% ljudi koji rade za nas i koji drže celu američku prehrambenu industriju na svojim leđima, da, su emigranti. Veliki broj njih nema papire, i to je licemerje, znači, Amerike kao takve, a pogotovo u tom trenutku gde, znači, veoma agresivno sa raznih strana dolazi, jel, konstantno dizanje tog, pumpanje tog straha od drugog, dizanje zida na američkoj južnoj granici, jer ako ne podignemo zid, broj, znači, latinoamerikanaca i svih ostalih koji dolaze s juga će nas tako ugroziti da engleski više za koju godinu neće biti prvi jezik, da naša koža neće biti bela, podići ćemo drugi zid da iz muslimanskih zemalja ne mogu više da nam dolaze. To je naravno sve, kao rekao, prvo jedna farsa i savršen recept za opstanak na vlasti, bilo koje vlasti. Znači, a i tog, ovde je u kontinuitetu koji apsolutno ne prestaje. Tamo takođe ta ista vrsta politike i manipulacije biračkim telom je u konstantnom pogonu, samo što je
ima svoje, kako bih rekao, malo veće intervale između kad se to sve podigne na notu usijanja i da se baš jako ne tresemo, da li će sad neko da dođe i da nas jako povredi. I zato sam ja, znači, ta knjiga ima svoju jaku imigrantsku notu i ima takođe priče, znači ne samo našu priču koju smo ispričali, nego i priču raznih ljudi koji su bili s nama ili jesu s nama već 20 ili 30 godina, čije su priče... Ja uvijek se zapamtim na ova dva momka. Da. Ja sad opet da te gnjavim sa novinarkom Bostonskog Globa, a vi nemate papire. Nemamo papire, ona znači dolazi, taj hleb je takav kakav jeste, fantastičan, on prosto nailazi na odziv. Krenuli smo s jednom peći, posle dve nedelje, ja nisam bio tamo kad su oni krenuli, ali znači oni su, posle dve nedelje, kapacitet njihovih peći je... Nisu mogli da postignu onoliko koliko, znači prosto, koliko je potražnje bilo za tim hlebom. Rekao sam ti već da, znači, takvog hleba nije bilo. Da. I znači, uopšte nije čudno da je jedan Boston Globe, koji je jedna od najznačajnijih publikacija, dnevnih publikacija na toj severoistočnoj obali, došao na Cape Cod da vidi ko to pravi taj hleb i da shvati da neki klinci, jer razumeš, ne znam, iz Beograda, iz Srbije, iz Jugoslavije, koji jedva imaju 23, 4, 5 godina, prave taj hleb. A mi, naravno, u tom trenutku nemamo papire. Ne znamo šta znači, da li je to okej da ti se slika pojavi u novinama, a mi smo u stvari u nekom... Mi se krijemo, de facto, mi ne postojimo. I to je još jedna od tih nelogičnosti američkog imigracionog zakona. Znači, mi smo bili najlegalni vlasnici svog posla. Da. Ti možeš da budeš vlasnik, ali ne možeš da radiš. Znači, to su potpuno dve različite kategorije. Znači, ja mogu da budem... Nikad ni ja to suviše nisam se time bavio, ali pretpostavljam, znači, da to ide, jel, kad kupiš... Znači, akcije neke na Wall Streetu, ti de facto postaješ vlasnik, bez obzira koliko malog, ali vlasnik nekih akcija, neke korporacije. Znači, možeš da ulažeš, možeš da poseduješ, ali ne možeš da radiš. Znači, svi smo mi bili legalno vlasnici, ali nije nam bilo dozvoljeno da legalno boravimo i radimo u toj zemlji. Evo, a sad pazi, meni... Evo, onda ste postali Beatlesi. Niste u Abbey Road, ali ovo je neki Manhattan Abbey Road. Zebra je zebra. Postali ste Beatlesi kvasca. Da, oni... Beatlesi, da. Beatlesi, tačno. Beatlesi kvasca. Jer bilo je, pazi, ovde su mitovi rasli kao kvasac. Ja neću tebe, nije mi unajmila poreska služba, ali... Kao, bili su i mitovi o ogromnom uspehu, milionerima. Znaš šta, svašta se pričalo. Koji milionerima? Pa vi, kao, to nema veze, mi nismo. Ali ovo je Beatlesi kvasca, meni je ovo slikovito, a najbolje mi je razgovor s ovom telefonom u doba korone, kad sam se ja uspavao, a ti si pekao hleb i rekao, pa dobro, radnička klasa mora i da radi, dok ovi drugi spavaju. Kao ja, bogati novinar u Beogradu. Ali evo... Ali evo ga, Beatlesi i veliki uspeh, snabdevate restorane s Michelin zvezda, jednostavno da i ovaj je isto neki... Mario Carbone. Da, ne bi bio na front page-u ko je ko. Tako da je uspeh ogroman, sad ga ja opalio s pitanjem, ali... Uspeh je, vidi, znači nama je u tom smislu, apropo, znači, da se vratim na tvoje prvo pitanje. Kad si me pitao, aha, pokušavao si da povučeš, govoriš o toj paraleli između umetnosti i pravljanja, ili između pozorišta, ili u mom slučaju glume i pravljanja hleba. Tako je. Kad sam ja konačno stigao na taj Cape Cod i pitao si me također za stage fright, to je znači paniku kad ja radim u radnji, prodajem hleb, ne govorim... jezik i treba nekako da komuniciram, razumeš, sa
sa ljudima koji ulaze u tu radnju, ali ti moji drugovi, naravno, oni su hteli, naravno, ja sam hteo njima da pomognem, oni su hteli nešto da mi daju, da ne sedim tamo, znači, okej, okay, došao sam da sedim besposlan. Mm. Prvi posao mi je bio, stavili su me u malu radnju koju su imali, koja je bila ono 2x2 puna, ja razumeš, tih korpi koje su bile pune hleba, a ja sad stojim, a sad razne te neke bakice i gospođe se parkiraju tamo u svojim, razumeš, Bentleyima, Rolls Royceovima i dolaze sad tu kod mene i nešto mi traže, a ja znači nemam pojma, razumeš, nagađam, jer svaki od tih hlebova ima neke ima neko svoje ime koje ja nisam još zapamtio. I kad čovjek ne govori jezik, znači to je stvarno jedan, i to je također deo tog imigrantskog paketa, znači prvo što si ti percipiran kao neko ko je prosto manje inteligentan nego što u stvari jest. Znači, takav je odnos sredini prema tebi. Znači, ako ti ne govoriš jezik sredine u kojoj se nalaziš, ja te percipiram na nivou si mi dvogodišnjeg deteta kome sad nekako treba da iskomuniciram to što sam ja poželeo. Tvoj osjećaj nemoći, tvoj osjećaj bespomoćnosti, bezvrednosti, ništavila je prestrašan. Znači, i ta vrsta upravo ovoga što sam sad izgovorio, ne može da se poredi ni sa jednom vrstom treme na bilo kojoj sceni. Oni meni to daju, ja krećem, naravno ja sam bio donekle, mi je engleski bio poznat, ali nisam ga dovoljno dobro govorio da se ne bi osjećao tako kako jes. Vrlo brzo nakon tog mog boravka u toj radnji, gde sam prodavao hleb, onda sam razvozio hleb, znači obavljao sve neke poslove da taj jezik nije bio suviše potreban. Fizikalac. Ne, ali onda kad smo se konačno stvarno krenuli da delimo i kad je već bilo jasno da ću ja tu ipak neko vreme provesti, mene zanimalo samo kako, u stvari da shvatim, jer smo imali, znači imali smo grupu nekih pekara poljskih, znači to je također poseban podcast, znači koji su nas, i jednog Francuza, koji su nas, znači, Tadeka i Česlava i Didijeja, razumeš, Tadek i Česlav su kao Stanlio i Onlio, znači jedan je ono mali nabijen farba, je, razumeš, ono brkove bradu, bele šimike, beo šort, napino silvestre, zlatni lanci, Česlav mršav, nema 200 grama ovake naočare prekivene brašnom, a Didije s druge strane, znači kao da si ga skinuo sa neke Gotijeove kampanje, mornarska majica, isto neki mali šort, brčići, Francuz, civilizovan, ljubazan, ovaj peče hleb na peći, a ovi se sve vreme trude da što više hleba ispeku, da Didije ne može da ispeče, razumeš? Jer znači, peć može da primi određen broj hlebova. Ja ako ti napravim više hleba nego što ti možeš da ispečeš, to što nisi ispekao na vreme, to će ja propadne. I to je konstantan rat između Tadeka i Česlava i Didijeja. I jedni i drugi piju kao đavoli, znači ne jednom dolazimo, ja razumeš, u pekaru da bi videli ono ispred pekare, pet policijskih kola, ova dvojica u lisicama, napiju se, potuku. Evo, uništavali su nas. Ja kažem, ljudi, ja moram ovo da naučim, mislim, moramo da shvatimo o čemu se radi, a pitanje je mene, u međuvremenu Igor ode, odvoji se. Da. Otvori svoju pekaru u Bostonu, koja postane ono blockbuster hit overnight. Ja sad gledam Igorov hleb koji on pravi i gledam hleb koji mi pravimo, to je drugačije, to je nebo i zemlja. Njegov mi se više sviđa nego naš. Po čemu se radi? I ja u stvari iz te potrebe da shvatim o čemu se radi, a iskapiram da nešto Igor radi nešto drugačije, kreativno. Nije me zanimao novac, nije me zanimao biznis. Prepoznam da u tom pravljenju hleba postoji neka mikročestica neke kreativnosti i ja krenem time da se bavim. Znači, iz očaja i iz potrebe da negde ta moja kreativna energija nađe neki kanal, ja krećem da radim u pekari, krećem da pravim hleb, pečem hleb, učim o hlebu. Didije imao neke francuske
pekarske knjige koje ja faksiram Branki u Jugoslovensko dramsko pozorište, ona to prevodi, ja razumeš, jer su na francuskom, ja francuski ne govorim, ona mi to prevodi, naravno to je bilo jeftinije nego da sam ih, nismo imali novca da ih prevodimo u Bostonu, tu debelu knjižurinu, jel? Tako je nastao Google Translate. Tako je nastao, jeste, 93. Google Translate, Branka nazad, faks, ja čitaj i kreće, znači, moja pekarska avantura i uspostavit će se da imam neki tač i za to i onda ću ja sa mojim drugovima u stvari sve to, mi smo imali bazu, znači koju smo nasledili od te pekare iz Njujorka, ali niko ništa nije kapirao, a onda ću ja sve to promeniti i dignuti na neki drugi nivo, jer pazi, praviš nešto što je voda, brašno, so. I kako sad ti smućkaš vodu, brašno, so da bi taj proizvod od tebe kupovao Eleven Madison Park, koji je restoran u Njujorku, koji je 2016. bio proglašen, ili 17. najboljim restoranom na svetu, one Pelegrinove liste. Znači, šta je to što sam ja napravio da šef tog restorana proba komad hleba i kaže da ja želim da ovo bude servirano. I odnesete mu ko Beatlesi. Za ove fotke preko zebre. Ali vidi, ovo je, razumeš, treba si da nas vidiš tad. Pre smo bili, razumeš, ono kao... Da, Beatlesi sa 6 kila brašna, pa mislim... Beatlesi iz Hamburga, iz tog perioda. Da. Sad da vratim nasilno ono pitanje, ne nasilno, nego opet da te vratim u pozorište i mrak, izašli smo iz 90-ih, da li ovo veštački da te vratim? A ne, nemoj, ne, pa nismo, u jednom trenutku se učinilo da smo se vratili i izašli iz 90-ih, nismo nikad izašli iz 90-ih, da. Znači, katastrofa, ali to je znači samo što... U tom periodu je makar ostatak sveta ličio da izlazi iz nekog, znači, pad berlinskog zida, nešto se činilo da se otvara na bolje. A u stvari sad ceo svet ide u rikverc, znači ceo svet ide u neke, u ono što smo mi prošli 90-ih. A o nama da ne govorim, mi bi valjda trebali, pošto smo te 90-te absolvirali, mi bi trebali da skapiramo, bili... Nekako bi imalo logike da smo shvatili da to i baš nije neki put, taj strah od drugog, da ti je za sve kriv komšija i da ako komšije nema, sve će da bude super. Znači, ja ne znam kako to i dalje prolazi, ali prolazi, očigledno. Ne znam šta ti kažem, to više ti znaš o tome i situaciji u medijima nego ja. Ali da, znači... Situacija u medijima, dok se to ne promeni, mi iz 90-ih izaći nećemo. Sad, ovi koji sutra dođu u Njujork pa kupe knjigu, vidjet će jedne fantastice crteže, a ja sam teo i da se vratim na ono pozdrište Nikita što mi pričao, ali ne moramo. Možemo, ali ne, izvini, vratit ćemo se i na crteže, ali šta si me... Pa i ono, vratio sam Nikita, ona priča o onom, a ti Bertolucci u tvom pozorištu. Da, to je više pripada onom prvom segmentu našeg razgovora. Da, prvom segmentu našeg razgovora, ali... pitao si me vezano za tu... Ne, pitao si me za Marija. Da. Znači, pitao si me, znači, nama je u uvodu knjigu napisao Mario Carbone, koji je, ono, njujorški šef, a sad, verovatno, jedan od, ne znam, najuticajnijih ljudi u Americi, a onda i šire. Ali ako, znaš, kad neko pročita, znači, ne samo ta činjenica... da nam je on napisao uvod. I onda imaš, znači, na poleđini knjige takođe neke sjajne i fantastične ljude... Sa razlogu ste vi na zebri. Koji su pročitali knjigu i napisali, znači, neki par rečenica, znači, neke blurbove. Mislim, naravno, to su ljudi s kojima smo mi radili i koji nas poznaju, ali mi sa njima nismo prijatelji. Znači, Mario Carbone je jedna od najvećih kuvarskih zvezda, ali to zvuči, to je simplifikovano, znači, Mario Carbone je faca konglomerata koji se zove Major Food Group,
koji, ja ne znam koliko ima u ovom trenutku, 15, 20, 30 od Pariza, Majamija, Njujorka, Bostona, znači to su Formula 1 restorani, to su Michelin zvezdice, on ima svoj neki brand, clothing line, znači govoriš o osobi koja, čiji je raspored, schedule, znači izdefinisani sekunde u sekundu. Mm. Znači činjenica da je on, ovaj materijal nije mali, da je odvojio vremena da ga prvo pročita, a onda da napiše to što je napisao, je nama bilo, to nam je bila plata i onda svi ti ljudi s kojima nismo prijatelji, koji su napisali to o knjizi, a koji nas, oni nas ne poznaju. Jer znači, to je dugo u Njujorku bilo, ko su ljudi iza ove pekare, znači, jer nama, znači, jedan od, ako ne najbolji hleb u gradu, a niko ne zna koga pravi. Da. Znači, to je bilo kad moj partner Bane ode na sastanak negde i ode, odnese hleb u neki restoran, izađe Michael Lamonaco, koji je ono, jedan takođe od tih glavnih šefova, koji je, znači, kad je septembar 11, on je imao na, znači, na Twin Towersima je bio je restoran koji se zvao Windows of the World. I koji se samo slučajno tog dana nije našao tamo i čiji je ceo kru, znači svi zaposleni u njegovom restoranu su tog dana nestali. Elem, on je znači sad šef nekog drugog restorana, ali znači to je u tom svetu apsolutno neko ko bilo što zna o tome, zna ko je on. I znači Bane donosi hleb, jer su oni to tražili da vidi hleb, i on ulazi i kaže, čekaj, samo ono, samo da vas, da vidim, kao bi rekao, da te upoznam, da vidim, da shvatim, da upoznam bilo koga iz te pekare o kojoj svi pričaju, niko ne zna, znači, ko su ljudi, kao što je Mario Carbone, takođe Bane tu rekao, jer Bane je naša isturena jedinica. Frontman. Jer, da, on je frontman i njega svi vole i stvarno, znači, nikad nam verovatno Mario ne bi to napisao da nije bilo Baneta, jer svi ga oni apsolutno uvažavaju. To je kada je rekao Banetu, ono, rekao je, javna je tajna da svako od nas, svi šefovi se ti druže, razumeš, ono, prate, pomažu, da kad otvaraš restoran, da je prvi telefon koji okrećeš, jer tamo hleb, kako sedneš, tako ti ga daju onaj, jel, brat basket, da zoveš Pandavignon, to je zoveš nas. A mi mislimo sve vreme da smo nevidljivi, da ne postojimo. Kad pročitaš taj predgovor, kad pročitaš šta su ovi napisali, onda, a kao i sve u životu, jer postoji, znaš, ti radiš, praviš nešto, a praviš samo po svojim, to jest našim načelima. A mi radimo posao u Njujorku, tako kako smo vaspitani ovde, a s druge strane primili ono što ta sredina takođe, dobre strane koje, to jest mi želimo da verujemo, koje ta sredina donosi, znači gde naši zaposleni, ti u Americi kao poslodavac ne moraš, nisi obavezan da imaš zdravstveno osiguranje. A. Mi smo, znači, bili par godina mlada firma, svi naši zaposleni imaju zdravstveno osiguranje za koje mi plaćamo. Znači, to si donao u Ameriku iz Beograda. Tako je, pa kako jebate, kako, da li je normalno, ja razumeš, mislim da neko, da je otići kod lekara luksus. Da. U Americi godišnji odmor kao kategorija ne postoji. Znači, nemaš ti, možda imaš, možda nemaš, znači, ne postoji neko ko će tebe, razumeš, ono, sad je to u zadnjih par godina krenulo da se, nedelju dana, pa ja znam toliko prijatelja koji su, ono, kao dve nedelje godišnjeg odmora i posle 20 godina rada u firmi. Znači, kod nas zaposleni imaju 3-4 nedelje. Zato nisam došao kad si me zvao. Da. Znači, razne te neke stvari, onda govorimo, znači, bilo čemu, kao što i ti kad radiš, kad se baviš svojim poslom. Znači, nije bitan front posla kojim se bavimo. U stvari, mnogo je bitnije ono iza, što možda oko ne vidi na prvi pogled. I ako toga ima, ako tog nekog ljudskog elementa koji ne služi samo
mom ili našem ličnom interesu, nego vodiš računa o tome da služi toj maloj komuni u kojoj živiš. I onda samo tako možeš da se nadaš da će ta neka dobra energija biti multiplicirana. Kad pročitaš njega, onda shvatiš da je on to spoznao. Takva je knjiga, a knjiga je takva zato što smo mi takvi, zato što tako radimo. Zato što su isto sastojci, kako si tražio, sastojci, sad je ovo kao ja patetično, našao si sastojci za knjigu. Da su bili samo recepti, ovako ti ga mešaš, pa dođeš i do kafe, ono kad ste krenuli sa kafom tamo, to sve da ti dokažem kako sam ja čitao. Da. Ne, dođeš, ali to je naša knjiga, ona nije mogla da bude drugačija, ali zato je i prošla kod pingvina posle jednog... Razumeš, ono, posle jednog sastanka, verovatno je zato na Amazonu editor speak, ja razumeš, mislim. Da. Malo da se hvališ, i Oprah Winfrey, onaj... Pa imali smo lepih svih tih, ono, raznih tih endorsementa ili, ono, preporuka. Da. Od najznačajnijih tih svih američkih publikacija, pogotovo vezanih oni koji se bave... Znači, knjigama koje imaju veze sa hranom. Ovo si me pitao, a ja ću da se vratim, znači, u toj fazi u kojoj sam pokušao da nađem lovo za taj film. Kad su mi prvi put rekli, ti bi od ovoga, u stvari od vaše priče treba da napraviš film, te godine je izašao jedan fantastičan film, izraelski, koji se zvao Valcer sa Baširom, koji je bio neka vrsta animiranog dokumentarca. Da. I koji je mene, bio je u Kanu, dobio nagradu, bio nominovan za Oscara, dobio Golden, znači Zlatan Globus. Ali govori o grupi drugara koji su zajedno služili vojsku. I u svakom slučaju, znači, nešto se desilo u nekoj njihovoj prošlosti. I sad jedan od njih pokušava da skupi tu grupu drugova i da shvati kako je to uticalo na njih. Nešto u tom filmu, znači to je Izrael je rat, to su neki drugovi koji su odrasli zajedno i koji pričaju o nečemu što je bilo. I ja sam tada pomislio da ako bi ikar pravio film o tome, da bi radio nešto kao taj Valcer sa Baširom. Kad se uspostavilo da ću ja raditi knjigu, ja okrenem glavnog art direktora i ilustratora tog filma, koji je sjajan tip i zove se David Polonski. Napišem mu par reči, David kaže, rat poznajem, imigraciju poznajem, drugarstvo volim. Još samo ćirilicu. Evo mu je i ćirilicu. On je Ukrajinac, on je ukrajinski, on je ukrajinski jevrejin koji trenutno živi, ali... Onda mu je išlo, da. Nije, ne, sve zna. A hleb, ne mogu da prestanem da jedem. Unutra sam. Imali smo sreću, znači David nam je uradio jedno 6-7 božanstvenih ilustracija, to mi je verovatno bio najuzbudljiviji deo stvaranja te knjige, a ovi iz Pingvina su bili dovoljno otvoreni, jer kad sam ja rekao ilustraciju, kakve ilustracije, ja sam vrlo zadovoljan kako knjiga izgleda i te ilustracije su... Meni vrlo dragi. Teo sam opet da ubacim ono, kad je bilo preporuke, kažem, pa s pravom ste vi na onoj zebri. S pravom ste vi na zebri? Ne, bi dobro, Branko, to je, ne. Mi smo cela knjiga, znači fotografije su slikane u 7 dana. Da, da. U februaru 21. Znači, usred pandemije. Da, da. Znači, mi nismo ono zbog čega smo bili užasno tužni, ali ovo je Dasa koji je... Čovjek koji je slikao knjigu je također sjajan tip i fenomenalan fotograf, zove se Ed Anderson. Znači, s druge strane smo imali gotovo potpuno praznu aveniju da Beatlesi mogu, je razumeš? Beatlesi, izvolite. Izvolite, šetajte se pa tako 50 puta. Ima sad, sad ću morati završiti, ali ne moram, možemo još, nemam ograničenje, ali pada mi dve. I prvo, moram uvijek da imam glupo pitanje, ali to nije pitanje, nego konstatacija, da li Rene iz Alo Alo, da li se to događa u Avignonu? Ne. Moram da nađe ko ima najbolju konekciju da ode. Ne, verovatno nije Avignon, ali to smo mi. Mi smo tačno kao ekipa iz Alo Alo. Znači, jedan kroz jedan, tako. Tu i rat je. Tu je rat, tu su švabe, tu su svašta, tu ima. Neka umetnost, ona...
Da. Krije se ona umjetnina, razumeš, da. Sad, kao u komičnom raspoloženju, neću, a spremio sam neka pitanja, pa kad se ocepljuje kuvar zbog rata u Jugoslaviji, ipak je rat dolazi, dolazi i u vašu pekaru u Americi, gde on se, i on se ocepi od vas. Jeste, ja sam još uvek tu, to se desilo pre nego što sam ja stigao, da. Jer je tako, znači, jedan od glavnih pekara u toj, Njujorško pekar je bio Hamda, naš čovjek negde iz Bosne, ja ga nikad nisam upoznao i Igor njega zamoli da, znači bez njega, verovatno bi Igor to izgurao, ali on ih je u stvari, Hamda ih je sve naučio tim prvim koracima pravljanja hleba. Naravno, tog proleća kreće Bosna, jel? I posle par meseci, samo jednog jutra, Hamde više neće biti, samo se pokupio i otišao, verovatno vratio nazad za New York da nastavi, ali to su već, jer do tad, znači, naša emigracija je bivala zajedno i ti neki etnički restorani, jel, su, gde su Jugovići visili zajedno, kako je krenuo rat, tako su svi na svoju stranu. Sao restorani. Sao restorani. A onda su se, kako je, naravno, što je potpuno prirodno, kako je rat prestao, tako su svi krenuli lagano ponovo da se druže, što je potpuno normalno. I sad da završim sa pitanjem, a onda ćemo dodatna pitanja gledalaca, još pola sata, ali kad smo radili intervju pre nekoliko godina, onda smo samo okrznuli hleb. Naravno, nije bilo ove knjige, okrznuli smo, ja nisam imao pojma, nisam smeo da pitam, mislim, da se ne bilo petao gluposti, sad sam nešto i naučio. Ne mislim da pravim, nego da znam o tvojoj priči sa hlebom, ali onda si mi spomenuo da li to bila baš ta ekipa iz pekare ili je neko drugo tvoje društvo u nekoj vikendici gde još tražite ukus, sad sam se setio, ukus ili miris hleba, pa ti još ga tražiš tada u intervju, jesi ga našao? Ne, nikada, ali sad ću da, to je, sad ću da ti ispričam, to je, ja mislim da mi svi jurimo svoje detinjstvo. Znači, ili ne znam, makar, ono, evo, pričali smo malo pre o tome, pre nego što smo krenuli ovaj oficijalni deo razgovora, kako je to kad odeš na Jadran i zašto se osjećaš tako na Jadranu i kakva je veza Jadrana samo takvo kakav on jeste, a u stvari mnogo više zbog toga što si ti odlazio tamo i u nekoj fazi u kojoj si se uspostavljao, razvijao, postajao. Tako je i sa tim ukusima. Znači, Igorova tetka Angelina je iz sela, to je dobar deo Igorove porodice, iz sela koji se zovu Buci kod Kruševca, podno Jastrebca. Znači, mi smo treće godine smo išli da slavimo, čini mi se, valjda Igorov rođendan u tu kuću. Znači, kod njegove tetke. Pored te kuće prolazi neka reka, tu je iznad Jastrebac, tu su neki vinogradi. I njegova tetka Angelina je nama, u grupi je, razumeš, ono, tinejdžera, ispekla neki hleb ispod sača. Ili, ja pretpostavljam da je to najbliže, ako to može da se zove sač. Znači, rupa u zemlji, žar zagreje, skroni, ubaci hleb, znači stavi zvono, prekrije zvono žarom, izvadi ga. Ne znam šta ti kažem. Naravno da jurimo to. A pritom smo, sad sam prvi put, to je bio treći razred naše srednje škole, znači imao sam 16 ili 17 godina. Sad sam sa Igorom bio, Igor je bio sa svojim bratom, slavili su brat, rođendan Igorovog brata Nikole, koji je takođe bio tu kad je ta prva pekara počinjala. Ja sam sad prvi put bio u Bucima posle, ne znam šta je to bilo, 5., 6., 7., i video ponovo tetka Angelinu i tetka Angelina nam je ponovo pravila hleb. I šta sad, kao ekspert, šta sad? Ovaj danas je reality, a onaj onda je nedostižan. Razumiš? To su naša pamćenja, sećanja. I u ovom sam beskrajno uživao, ali
taj od onda, verovatno ga nikad nećemo napraviti. I tako i treba, da ga stalno tražimo.